Veliki pozdrav svima. Idem da pravim čeku. Tu tamo, trnje. I jedna je duga. Ali se ne vidi baš najbolje, ali dobro, ali šta? Nema veze. To je kuća moja. Važi previše. Ne znam zašto sam ovako uveo klip, ali nema vijest. Sad raspoložen, ne znam zašto. Sad bi mogu da odem pešaka do Crni vrh. A zašto ne? I to bi mogu sa ranac koji ima municija. Ne, u ranac koji ima flaša, dve flaše sa vodu i tako dalje i tako dalje i puška. I da idem na Crni vrh i da bijem srndaće. Ali ne mogu. Ali zašto? Zato što sam malet. Zato što... Dobro, ne bi to. Evo, tu i pravim čeku. Tu, u to trnje. Ne tu, nego tu. Sad treba da rasečem malo ovde. Hopa. Onda malo ovako, ne vidim kako snimam. Pa ovako. Gledam u kameru. Vidim da sečem. E sad ovdje trnje treba da se napravi čeka. Ali čekajte, ja smislim kako. Evo, smislio sam. Tu ću joj usečem na tamo, sad ću vidjeti. Evo prvo mora da se napravi prolaz, pa unutra treba da se napravi buškarnica, pa prvo treba da se napravi prolaz, znači put. Onda treba da se napravi gdje ćete da sedite, da to ne šuška, da... I onda treba buškarnica. I napravili se to, tu ću da usrećem na to. Znači ja sam ovo mjesto našao, nisam čistio ništa. Kako je teško, vrate, kad si ti sam sebi kamenio i plus treba da radiš i ovo i ono i sve i svašta. Do malo što je bilo padala kiša. Inače ne pitajte me zašto nosim ovakve čarape. To je zato što mi je mrzelo da tražim normalne, pa sam našla ovo. Nebitno. A šta je ovo da se bijemo, a? Čini, ovo vam je najlakše pravljenje čeke. I ovo vam je čeka u suštini gdje može teško da vas uoči. Neko čeka da se postavim da bude lakše da radim. Evo ga ljudi. E, tako.
Ja sam vas nekako tu na drvo namestio. Ne znam ja kako. Sada mi je lakše jer ne moram da vodim računa kako snimam to. Ne moram da vodim računa baš kako telefona. Znači, ja sam već pravio ovako čekinu, jednu baš dobro napravljenu. Ja sam se samo zubavao da sam kao je radio, ja čekam da vidim. Čisto onako, da li će nešto da izađe, pored mene je bio prostorni gaš, mislim, ispred mene. Ja, to je jedno 20 metra. Znači, bliže mi crni gaš mi je prišao mi sad. Hvala vam na velikoj podršci, što sam stigao do 24 subscribera. Hvala vam od srca. Nikad nisam mislila da ću stignem do toliko subscribera, tako hvala vam od srca. Ne, 25 subscribera. Tako nešto, oko 25. Hvala vam od srca. A za moj rođendan, znači 2. juna, možda dobijem ptičicu, kanarinca. Ne, da, ne znam šta deše. Ima moja sestra od strica. Tako da možda ubacim sliku. Vidjet ću, nisam siguran, možda da, možda ne znam se, zavisi. Ali probat ću ubacit. A sad šta budeš? Ali ja ću još se potrudim. Znači, ljudi, valjda će uskoro da prođe ovaj virus, ovo kako se već zove, ovaj koronavirus. Da, Bog što pre da prođe, da možda lepo funkcionisamo, da možemo lepo idemo normalno po šume, a ne da se krijemo i da čekamo kad će nas ovati policijski čas.
да наставим. Кукач. 30 минут, значит. Направил сам путь, не баш добро. Тут сутра. Сутра видит человечек, когда сам да. Более расчистим, да, во. Он. Убачичу sliku, ako uspijem. Valjda ću joj uspijem. Ovo te ptičice koju možda dobijem za moj rođendan. Eto mala priroda. Tako da, koliko vam se svidio ovaj video, stavite jedan veliki like. Ovo je specijal ovog čeka što pravimo, što sam krenuo. To je specijal za 25 suba. A za 30... Vidjet ćemo šta će. Nadam se da će za 30 suba nešto bolje da bude. A ja bi volio to drugog juna. Da probamo da nabijemo jedno 40 suba. Znači, za koliko? Za 2 dana, 3, je 1. maj. Znači, ako do 1. maja stignemo do 30 suba. Onda ne verujem. Mislim da ćemo do 20 nešto da budemo i dalje. Ne, stavite like, sub. Mislim u sljedećem klipu. Do tada, veliki, veliki pozdrav. Ćao!